E, i mi ćemo pričati o toj postizbornoj kombinatorici, ali prvo moramo da analiziramo šta je to što se desilo na sam dan glasanja. Normalno je da se ponavljaju glasanja na nekoliko biračkih mesta, ovog puta je to 55 biračkih mesta. Glasanje će biti ponovljeno na predsjedničkim izborima na 21 glasačkom mestu, dok će glasanje za narodne poslanike biti ponovljeno na 43 biračka mesta, to je saopšteno sinoć u RIK-u. Gradska izborna komisija je donela rešenje o ispravljanju, kako navode, lakih i teških grešaka na izbornim mestima. Šta su laka, a šta su lake, a šta teške greške? I da li mogu da utiču na tu sada izbornu kombinatoriku? Koliko će to promeniti uopšte rezultate? O tome ćemo između ostalog u prilistavanju štampe da razgovaramo sa Jakšom Šćekićem, on je novinar, i sa Zoranom Anđelkovićem, nekadašnjim predsjednikom izvršnog veća Kosova i Metohije, inače funkcioner SPS-a. Oni su moji gosti. Nemojte da počnete da pričate pre nego što uđete u program. Ne, pa. Eto, koliko se nas dvojice znamo. Pa znam, nego rekao da se ne ispričate na putu do programa. Ne, pričali smo potpuno drugu stvar. Šalim se. Recite mi, jeste pričali o nečemu što se ne tiče izbora? Da. Je li moguće da o tome danas neko priča u Srbiji? Da, što da ne, pa nisu samo izbori. Dobro. Ima i život van izbora. Da vam kažem, ja kada se nađe političar i novinar, onda mislim da je u ovom periodu nekako jedina tema šta se desilo trećeg i šta će se dešavati. Pričali smo o penzijama, pričali smo o poslu. Pričali smo o privatnim državnim penzionim fondovima. Stvarima, kako ja provodim penzionerske dane, koliko još treba Zoranu do penzije, kako mu funkcioniše radio. Rekao je, ja se ne mešam u posao, to radi moj sin. I eto, to smo pričali. E, pa dobro. Sve smo saznali. Evo, sad znate sve. U politici ni reči nismo pričali. E, pa ajde, onda da krenemo. Dakle, recite mi na osnovu vašeg višedecenijskog iskustva na izborima, kada se pojavi vest, odnosno objavi RIK, da se glasanje ponavlja na 55 biračkih mesta, šta vi kažete? Pa dobro, to je uobičajeno, to je malo, to je mnogo, uticat će na izbore, odnosno na izborni rezultat. Nije to veliki broj, ali gledajte, pazite, da budemo mi iskreni, ima tu raznih mogućnosti zašto dođe do ponavljanja na biračkim mestima. Prvo, imajte u vidu da je 15-20 ljudi sedi na tim biračkim mestima, u biračkim odborima. Često i oni sami naprave greške. Jedan treba da zaokruži da li je neko glaso, drugi zaokruži drugog ili zaokruži dvoje, to jest potpišu ispod onoga gde treba. Pa onda neko odnese glasačke listice sa sobom, a ne glasa, pa ispada da je manje listića unutra i tako dalje. Tako da postoje mnogo tehničkih stvari koje mogu da se dese na biračkom mestu. Jel znate vi kao neko ko je u politici toliko dugo, šta su to i koje su to lake, a koje teške greške tehničke? Mislim, kako se to klasifikuje? Lake su greške kada birački odbor na kraju onaj ko sabira, pogrešno sabere ono što je u kutiji i to se dešava. Sad vi imate jedno stanje, a sabira... Dobro, kao pričali smo i to malo pre, kao što je jedna na televiziji pre neki dan pravila formulu, pa na kraju sabere pogrešno. Tako i to se dešava. To su lake greške, ako mogu tako da kažem. Zatim tu teže greške su, naravno, ukoliko vi imate više glasačkih listića, značajno jedan, dva listića, to je druga stvar u odnosu na broj onih koji su izašli. Ali je i to dovoljan razlog i ta jedan, dva listića više u odnosu na... Za ponavljanje na tom. Za ponavljanje, ali teže da bude 5-10 listića više nego što je tamo zaokrušeno, to je potpisano na biračkom mestu. Dobro, imali smo rok do sinoć za iznošenje žalbi. Poprilična je nervoza bila tokom jučerašnjeg i prekjučerašnjeg dana. U izbornoj noći mirno, ponedeljak miran. Pominjalo se ogroman broj kontrolora koji su bili najzastupljeniji u Beogradu. Svi potpisali zapisnike i sada kreće priča posle 2-3 dana posle izbora o neregularnostima, o ponovljenim izborima. Juče ste čak mogli da čujete i da je Dragan Đilas izjavio da je spreman da priča sa Vučićem na temu ponavljanje izbora
u Beogradu. Što je najavio Željko Mitrović. Na Twitteru, tako je. Na Twitteru, što je rekao jedan od vaših jučerašnjih gostiju. Tako je, da. Pa to je posle Đilesa. Da, da vam kaže jednu stvar. Da, da, pošto sam čitao Twitter. Ovo vam je sada kao loto kuglice u onom bubnju. Znate, sve se vrti, a sad koje će kuglice da izađu, to ćemo da vidimo. Razumljivo je bilo da je prva izborna noć prošla mirno. U stvari, ja i ne bih rekao da je prošla mirno. Mislim da je to bilo veliko razočarenje za sve. Sem za Aleksandra Vučića, koji je dobio ono 59, odnosno da zaokružimo na 60%. I to je rezultat koji je bio očekivan. Sa onakvom kampanjom, presing kampanjom, da je čak uspeo u jednom spotu da nešto negativno pretvori u svoju korist. Ja mislim da će taj spot ući u istoriju srpskih političkih, da kažem, spotova vezanih za izbor. Svi znamo o čemu se govori, SNS nije dobro prošao. I Vučić to zna. I vi kad pogledate brojke... Zašto? Zato što je... Sad ću da kažem, vi kad pogledate, evo, kad pogledate brojke, nekad je SNS imao dvotrećinsku većinu. Mogao je da menja ustav. Mogao je da radi što god je hteo. Pa je taj broj pao da može sam da osnuje vladu. Sad je taj broj manji, jer prvo ima koaliciju, pa mora njima da da malo, i sad mu treba koalicijalni partner koji će biti verovatno i razumljivo Savez vojvođanskih Mađara, i to je veza Orban-Vučić. Čak zajedno SNS, SPS i zavetnici nemaju većinu za promjenu ustava. Vrlo interesantno, zato vam kažem. A imaju sa Milošem Jovanovićem? Pa to je sad matematika, ali Miloš Jovanović neće da menja ustav. Bilo šta što bude. Miloš neće menja ustav, sigurno. Naš gore. Opozicija, jedan deo opozicije je prošao dobro, jer ima 50 poslanika u parlamentu. I oni ne treba da budu razočarani. To su ovi Ujedinjeni za Srbiju plus Moramo. DSS je prošao isto, čak i 0,4% manje nego ranije. I ona priča, ja sam naseo na tu priču dok nisam video brojke, ja u Srbiji otišao u desno, šta ćemo da radimo i sve ostalo, nije tačna, jer su zavetnici i Dveri dobili manje nego što je nekad Šešelj imao. Jer oni su sad novi Šešelji u parlamentu. Nego kad Šešelj? Šešelj pre 2015. ili tako tačno. Zato vam govorim. Ono što je dobro, ja se nadam da je Vojislav Šešelj najzad otišao u istoriju i da smo taj mrak skinuli sa dnevnog reda u Srbiji. Pazite, posle neverovatnog velikog ponavljanja, odnosno pojavljivanja, dve televizije sa nacionalnom frekvencijom, on je bio jutarnji program, večernji program, ovo ili ono, nije prešao cenzus. To je, za Srbiju je to velika vest i jako dobra vest. Dobro, je li bio kao političar ili analitičar? Marca. Šešelj analitičar. Popitam. Dajte da budemo ozbiljni, vi ste ozbiljni, što kažu novine, i ovo je ozbiljan program. Šešelj je sve to koristio u ličnu kampanju i nije mu se isplatilo, bilo je to pojačano i sa njegovim sinom i sve ostalo. Ja, pošto pretpostavljam da znam šta ćete me pitati, najveća mi je misterija Milica ovi zavetnici. To ne mogu, a što bi ja morao sve i da znam, čiji je to projekat? A što bi morao da bude nečiji projekat? Mora da bude nečiji projekat, evo sad ću da vam kažem zbog čega. Prvo, vidjeli ste spisak koliko je ko potrošio para za spotove u predizbornoj kampanji i oni su potrošili ohoho par, da se razumemo. Drugo, sjetite se samo perioda, ne sad za vreme izbora, nego pred izbora. Žena se pojavljivala u televizijskim emisijama i ja se uvijek pitao, zašto je ona tu? Van parlamentarna stranka. Ima 1000 van parlamentarnih stranka, zašto baš ona? Dobro, ja mogu da vam kažem iz mog ugla. Ona je veoma prijatna, ona odgovara na poziv, ona odgovara temi.
ona je dobar sagovornik. I vrti stalno jednu ti istu. Nema veze, ali je dobro. Pa dobro, ali kažem... Mislim, u tome što ona zastupa... To politički parametar neko je meni simpatičan, ne mislim na vas. Nego ona se stalno javno i dolazi. Medijski. Medijski, zato što je opozicija pravila strahovitu grešku i sad joj se vratilo, jer su birali televizije na kojima će da... Ma i s kim će da gostuju? Ona ne bira. Pa dobro, njoj je važno da se pojavi. Ali se ispostavilo da to nije loš recept, očigledno. Ali samo mi recite, zašto vas buni čiji je ona projekat? Što mora da bude nečiji projekat, pazite. To nije odjedan put se našlo. Ja sam tek saznao da su zavetnike osnovao njen otac. To je institucija koja je vrlo blizu bila i jeste Srpskoj pravoslavnoj crkvi i sad odjedan put našli su osobu koja je medijski vrlo atraktivna, da se razumemo, koja stalno ima jednu te istu priču, odlično izvežbala medijski nastup, jer kad me pitate to, to je jedan od razloga i sad ću da završim da ipak moj prijatelj dođe do reči, to je jedan od razloga zašto je SNS loše prošao. Neće ljudi da slušaju više ljude poput Orlića, kako se zove, u Skupštini, Albijanića, kako se zove one, Martinovića, koji jednostavno... Nije Albijanić, ali Grudić. Ali Grudić, koji jednostavno, kad god dođu, prva reč je Đilas je lopov. Oni kažu, u redu, vazi, znamo za to. Ali daj nešto drugo. I u kojoj god je bila akcija na prvom programu, kod vas, uvijek je bila ta agresija na kako bih rekao, verbalna agresija. Ljudima je to dosta. Bila je ona jedna devojka, ne mogu da se setim, bila je, ja sam gledao ono da ili ne, onaj predizborni program. Pilja. Jeste, koja je vrtela jedno te isto ko pokvareni gramofon. I ja mislim da je to bilo loše i zato je partija gospodina Anđelkovića, kad se dvoje svađaju, treći koristi, ušla i to je jedan od razloga što su dobili 100.000 glasa. Neko ko sad analizira vas, reći će, znači, SPS je bolje prošao od SNS-a, je li tako? Jeste, objektivno. Objektivno je dobio 100.000 glasova i meni je jasno zašto. Jeste, ali u krajnjim brojkama, je li tako, SNS ima 42%, a SPS ima 11, nešto. Pa jeste, ali SPS koji je bio na tragu da nestane, znate. I SPS treba ruskom predsjedniku da digne spomenik. Ja uopšte mislim da SPS treba 3 spomenika da digne. Jedan treba da digne bivšem srpskom premijeru, Živkoviću, kad je odbio posle ubistva Đinđića da ide na vanredne izbore. Treba da digne Tadiću, zbog onog istorijskog sporazuma, i ovaj treći Putinu, zato što je, i stvarno završao, zato što je Ivica Dačić, volim kod vas da dođem, kod vas ima vremena. Da, pa imate, da. E, hvala vam. Zato što je Ivica Dačić je postao legitimni branitelj ruskih interesa u Srbiji. A zašto je to uradio? Što Vučić toliko nije mogao da bude zbog svoje funkcije. Da. Dobro. Ima mnogo tema koje je otvorio Jakšić. Ajde da krenemo od ove poslednje. Putina. Od poslednje, ali moramo prvo od ovoga što je Jakša govorio, ko je dobio, ko je izgubio. Pazite, postoji jedna stvar koju mi svi zanemarujemo. Da je ostao izborni sistem od pre 2020. godine sa 5%, SNS bi imao negde oko 145 poslaničkih mesta. Socijalistička partija Srbije je 1993. godine sa 35,7-36% imala 121 poslanika. Prema tome, izborni sistem često, ne često, nego je determinantan koliko će političke partije koje su na vlasti... To smo potpuno zaboravili. Dakle, vama bi Zavetnici i Dveri ispali, a to bi dominantno prešlo, ta poslanička mesta prešlo bi po Dontovom sistemu za najveću. Jer ovako je, sa 3% je prosta podela. Dont onda ne predstavlja gotovo, nema nikakav značaj. Tako da mi to onako zanemarujemo kao činjenicu. Naravno, SNS, mogu da se složi, može da bude nezadovoljan zato što je očekivao
bilo 53% po svim istraživanjama, ali 44% kad dobijete, to je svuda u svetu, ako ne ozbiljan rezultat, nego preveliki rezultat. Druga stvar je ovo što govorite oko Putina ili kome treba da digne spomenik Socijalistička partija. Socijalistička partija treba da digne spomenik ljudima koji su vodili Socijalističku partiju Srbije. A svi drugi su, ako mogu tako da kažem, ajde da upotrebim tu tešku reč, korišćeni za jačanje Socijalističke partije Srbije. I pustite Tadića. Ja mislim da je ključan stvar i onda kad smo mi doneli odluku da podržimo Koštunicu. Posle toga je sve bilo, što bi rekli, na Socijalističkoj partiji... Pa na Socijalističkoj partiji Srbije. Jer ja se sećam, tada me je pitao Mićunović, šta ste dobili, kaže Koštunicu. Ja kažem, mnogo. I sad se vam sa onim advokatom, kako sećate što je bio poslanik, sećate se njegov, kaže, evo sam ti rekao, dobili su mnogo. Kaže, šta si dobio? Ja kažem, dobili su da moji mogu da uđu u restoran, u kafanu, da odu na skupu i da kažu da su socijalisti. Mi smo imali problem da uopšte do te podrške manjinskoj vladi i Koštunice, da naši ljudi smeju da kažu da su članovi Socijalističke partije Srbije ili da su aktivi Socijalističke partije Srbije. A pogledajte danas, 10-12%. 11%, 11,5%. A sad, tema Ukrajine se, nažalost, nametnula u ovim izborima. A tema Putina, ne Ukrajine. Pa dobro, ali tema Ukrajine se nametnula, a Putin je, naravno, što bi rekli, dominantna ličnost te ukrajinske krize. Mislim da budemo mi potpuno iskreni oko toga. Da li, ja se tu slažem sa Jakšom da predsjednik države, Vučić, nije mogao da, on je morao da balansira tu politiku. U ostalom, na osnovu odluke vlade, na osnovu odluke ono što je Srbija odlučila kako da se ponaša u ovoj krizi, mora da balansira. Ali hoću da mi objasnite, kako je moguće da od toga da su SPS i SNS zajedno, da suštinski izlazite zajedno za predsjedničke izbore, SPS podržava Aleksandra Vučića, vladate zajedno godinama unazad, da dođete u situaciju danas da se priča o tome da li je dobro ili loše za SPS što je osvojio više nego što mu se prognoziralo, da se priča također o tome na koga je mislio predsjednik Srbije kada je pričao o tome da su neki iskoristili ovu ukrajinsku krizu i otvoreno mogli da podržavaju Rusiju. Svi misle, kažu, aha, ovo je poruka Ivici Dačiću. Ivice Dačića nema u medijima, ne izlazi. Dakle, stvara se jedna atmosfera da tu nešto nije u redu. Šta nije u redu? Pa ja kad bi se pomerio do ovog stola, naravno da je Ivica iskoristio, ako mogu tako da kažem, i ukrajinsku krizu i uopšte naš odnos prema Rusiji. Tu je retoriku imao jaču nego što je bila Vučićeve izjave ili Vučićevi stavove. To je činjenica. Ali ne mislim da je samo to u pitanju u tom rezultatu Socijalističke partije. Mislim da je, pazite, Socijalistička partija ima ono što nedostaje ovim političkim partijama ili političkim grupacijama, kako ih zovemo, opozicionim, ima mrežu. Socijalistička partija i dan danas i svo ovo vreme je imala u svakom selu, što bi rekli, mesni odbor. Sve mi je to jasno. A bez toga nema rezultata. Pitam vas, kako je moguće da ste, evo, par dana posle izbora došli u situaciju da Ivica Dačić juče je dao izjavu za Tanju gde kaže mi planiramo, mi apsolutno očekujemo saradnju na svim nivoima i na parlamentarnim i na lokalu. Zato što pre raspisivanja izbora su bili nekoliko sastanaka rukovodstva Socijalističke partije Srbije i Srpske napredne stranke gde je dogovoreno da će se nastaviti saradnja i posle izbora. Tako je, i zašto se to dovodi u pitanje sad? Pa, verovatno se dovodi u pitanje medijski zbog te retorike koja je bila vezana za Putina. To je jasno. A moguće i zbog rezultata 11,5%. Ne mislim to. Aha, mislite da bi bolje bilo da ste manje osvojili? Ne. Mislim da je više pitanje straha predsjednika Vučića da kad saberemo mi zavetnice, kad saberemo DSS, kad saberemo Dveri i kad imamo Socijalističku partiju Srbije sa jasnim stavovima neuvođenje sankcije Rusiji i slično, da je to možda neki signal iz nekih drugih zapadnih centara da smo mi previše otišli, kako kažu sad mediji, opet da se pozovem, u desno. Ali ja ne mislim da je to tema da se otišlo u desno. Zato nije ni pomenuo predsjednik SPS onu noć po objavljivanju
prvih preliminarnih rezultata? Pa, rekao sam zbog ovoga, ja mislim da je to, nego mislim da je u pitanju nešto drugo, a u pitanju je činjenica, kad kažem ne mislim da se otišlo u desno, nego se otišlo, pojačao se taj patriotski naboj, ako mogu tako da kažem, u Srbiji, jer ova ukrajinska kriza i to sve što se dešava... Kako ima patriotizam sa Rusijom? To sam teo da vam kažem. Naboj sećanje na NATO bombardovanje. I otpor prema NATO-u se ovdje pretvorio u podršku Rusiji. To je suština. Ali Jakšo, objasnite mi. Dakle, ako smo delili do nedavno, do pre par dana, opoziciju na pravu i lažnu, kad kažem mi, mislim na naše celokupno društvo, mediji s jedne strane, mediji s druge strane, pravdaju se svi. Mi smo najveća opozicija, mi smo jedina opozicija, mi smo prava opozicija. Boško i Milica, gostujući ovde, su rekli neka kažu Dragan Đilas i Ujedinjeni za pobedu da nisu oni Vučićeva opozicija i tako dalje. Oštra retorika u predizbornoj kampanji, ponedeljak, danas, videli ste naslovne strane. Oni dogovaraju... Što to vas čudi? Ne čudi me, pitam vas. Mene ništa više ne čudi u politici. Pa to je potpuno što pravo. Zašto smo izgubili sada to prava, lažna, sad imamo samo opoziciju? Prvo, to je bila borba za birače. I u pravu je, Zoran, ovde je anti-amerikanizam u stvari zamenjen pro-Putinovom propagandom. To je, recimo, taj anti-amerikanizam sam ja potpuno izostavio kao element i onda me jedan moj kolega podsjetio i rekao, ne, ne, nije to baš to toliko za Putina koliko je rezultat ove putinovske, ajde da kažem, histerije, možda je jak izraz, problem taj anti-amerikanizam. I to je to. Ja lično mislim, i vraćam se na ovu vašu temu, da ova putinovska histerija ili propaganda najviše šteti Srbiji i Aleksandru Vučiću. E sad, zašto to mediji pojedini rade, to oni znaju i to što kažu, pitajte njih. Ovo što ste mi pitali, koja je prava, koja je lažna opozicija, koja je ovo, koja je ono, to je sve normalno u predizbornoj kampanji. U predizbornoj kampanji svi živi obećavaju sve. Ovo kad sam ja slušao neke vođe političkih stranaka, to ni američki budžet ne bi mogao da podnese šta su oni sve izobećavali. Niti bi Narodna banka i guverner Jordan stigla da naštampa toliko para. E sad, zato sam ja rekao one brojeve. Slegla se prašina i sad se u stvari gleda gde je ko, gde će ko i kako. Čovek koji u Srbiji najviše bi voleo da se rat u Ukrajini završi juče i da se sankcije polako ukidaju je Aleksandar Vučić. On će biti u tako jakom škripcu, pritisku, da mogu da vam kažem, ne bio mu ja u koži. Pogledajte, juče je razgovor Putin-Vučić. Vi sad tu gledate, to je diplomatski napisano, ruska verzija je mnogo kraća. Ali dva saopštenja, ne jedno. Tačno. I vi vidite u stvari da su teme bile Gazprom, što je ogroman problem za Srbiju. I sad Vučić mora da rešava problem prethodne vlasti. Jer Vučić nije dao Rusima... Većinski paket Gazproma. Većinski paket Gazproma. I to je dato misleći, eto, mi ćemo Rusima dati ovo, a oni će nama da čuvaju Kosovo. To je to. Sad ćemo da vidimo šta će Chris Hill da kaže. Šta bi moglo da se čuje? Zna se. Pa dobro, ajde. Zna se šta je odluka Brisela. Ima da se kaže, grace period je prošao, čuvali smo te do izbora, ti si dobio to koliko si dobio, e sada idemo dalje šta ćemo i kako ćemo da radimo. Da li će SPS biti u vladi ili ne, uopšte ne zavisi od Vučića. Zavisi od Putina i zavisi od Bajdena. I to će vam biti prvi znak. Čekajte, kako sad? Lepo. Pa da je pa moj jedini problem što se ja penzioneri mogu da kažem što mislim. Dobro, čekajte, ali ovo mi je sada interesantno. Zašto? Zašto? Kako zašto? Pa zašto? Pa smo sad ustanovili... Sve smo, znam ja na što ste se vi naslonili, jasno mi je, ali vi mislite da može da se desi
da se kaže da SPS nije poželjan partner? Može. Kao što je u ranijim izborima rečeno, SPS treba da bude u vladi. Dobro, a mislite na svoje vremeno u 2000-tim iskapanje? Ano, hvala Bogu. 2008. mislim. 2008. Dobro. Mislim, pastaj, zato da kažem... Ali čekajte, taj SPS onda... Takav, ako ga guraju američke ambasade, sad izvinite ko da ne sedite ovde, ali prosto moram da pitam. Ne kontre, SPS guraju Rusi, a ne Amerikanci. Ali tad su ga, od 2008. su ga ugurali Amerikanci. I Amerikanci, i Brisel, i Španci, i Luksemburg, i Francuzi. Ali vremena su se promenile. Danas je 2022. Danas imamo rat u Ukrajini. Putin je, kako bi rekao, ono, vilejn, odnosno je persona non grata, i ja znam, juče sam jako pažljivo slušao, i jeste u pravu Nebojša Krstić. Rusi stvarno mogu, ako hoće, ali ne verujem, da kažu, dobro, mi razumemo, vi ste mali, nama nije to mnogo stalo, da li ste vi za ili protiv, uvedite vi neke sankcije, ali mi ćemo to lako da završimo. Ali Jakša, nisu problem sankcije. Nije sankcije, nisu sankcije na dnevnom redu, izvini. Problem je... Na dnevnom redu je ovo što si malo pre rekao. Gazprom je problem. A to, na dnevnom redu je Gazprom. Pazite, vi imate odluku, formalno nemate sankcije, imate odluku da sve naftne kompanije koje su u većinskom vlasništvu Rusije, to je to, znači van Evropske unije, ne mogu da uvoze naftu iz Rusije. Pa i to su sankcije na kraju. Ako ne, kažem, nisu formalno sankcije, ali su direktno. I pazite, tu ne piše Srbija, ali kad gledate analizu ko ima većinski paket Lukoja ili Gazproma, govorimo o ruskim kompanijima, sa rafinerijom, to je važno, onda se to odnosi na Srbiju. Nema nikakve dileme. Nema drugoga. Nema drugog tumačenja. Pa i nema druge zemlje u kojoj je takva situacija. Gde, kad sam ja pričao sa jednim mojim prijateljem, ambasadori u Bugarskoj, jedne i Slovenije, nije nevažno, i on mi kaže, pa ne mogu ni vama da uvedu sankcije, vi ćete sami unutra, a samo mi možemo da vam zabranimo prodajete naftu van Srbije. Pa da, samo Gazprom prodaje iz rafinije prančeo naftu i benzin i u Bugarskoj i u Rumuniji i u Bosni i Hercegovini, to je skoro 40% prometa Gazproma. Tako da je to u stvari ključna stvar. Dobro, a šta je ključna stvar? Ima još jedna... Ima još, ali ovo je važna stvar. Još jedna, svi smo zaboravili, to je današnje glasanje u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija. Dobro, to ćemo tek da vidimo kako će proći. Ne, ovo je bitno kako će Srbija da glasa. Jeste, jeste. Gledajte, ja ne mislim, vidjet ćemo... Ne, objasnite mi šta je problem. Vi sad pričate pošto sve znate. Ne, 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 ne pričate, ok. A i ne znate sve, verovatno, kao što niko ne zna. Nažalost, šta je? Nešto znam, ali... Nažalost, da, mnogo toga znam. Objasnite mi o čemu pričaju i na koji način pričaju Vučić i Putin kad pričaju o Gazpromu. Dakle, šta je to što Vučić želi i traži, a šta je to što Putin... S čim Putin trguje? Zato sam rekao da su bila dva saopštenja faktički. Nema tu velike razlike, sem jedne rečenice. Od Putina je ključna rečenica da se razgovaralo o Kosovu, a kod našeg predsjednika ključna rečenica da se razgovaralo o gasu i o Gazpromu. Šta je suština? Da bi ove sankcije se ne bi odnosile na nas, Srbija treba da bude vlasnik 51% Gazproma. Tačno rečeno, Rusi treba da prodaju nama 7%, 6,5-7%. Što Srbija da nacionalizuje. Kako što oni? Što oni žele ili ne žele? Pa kao što vidimo, još uvek se ništa nije dogodilo. Znači, očito je ne žele. Mislim, ili barem, ja ne znam da li žele ili ne žele, ali ne vidim da se nešto u tom smislu dešava. Ukoliko toga ne bude, onda ove sankcije će se verovatno odnositi na rafineriju. Ukoliko, kada bi došlo do toga da Rusi kažu dobro, mi ćemo ostati 49%, državi Srbiji ćemo prodati tih 7%. Država Srbija ima skoro 30%. Prema tome, kad kažem 7, neko će kaže nema 49, ali građani imaju 30%.
13,5% sa građanima Srbije, onim deonicama koje su podeljene građanima, onda bi država Srbija bila sa građanima vlasnih 51%, pa bi poslovodstvo bilo, što bi rekli, birano, vlada Srbije bi birala poslovodstvo, a ovako poslovodstvo, znači menadžment, bira Gazprom. I to jeste suština, da mi ne krijemo uopšte i da ne lažemo, što bi rekli ni narodni sebe, šta je zahtev Brisela. A da li od današnjeg dana će zavisiti dogovor i o Gazpromu? Od današnjeg dana, od jučerašnjeg razgovora, mislite? Ne, mislimo o ovom o čemu je Jakša pričao, šta smo zaboravili. Sve je sad u igri, Jovana, sad je sve u igri. Ne, sve je u igri. Gledajte, ja ne mislim uopšte da će se brzo formirati vlada. Mislim, ljudi se tako odmah pale. Prvo, mi treba konstituišemo skupštinu, sad sam malo pre pročitao kao do 7. maja, pa to ako se završe, pojavit će se 2-3 još biračka mesta koje će još jednu da se ponove. Dovoljno je 2-3 biračka mesta, pa je to već 25. april, pa to znači skupština negde 20. maja, a onda kad se konstituiše skupština, onda se formiraju poslanički klubovi, ne mora se bira predsednik skupštine i ostali organi, nego poslanički klubovi, a mi ćemo dobiti jedno 20 poslaničkih klubova, kako vidimo ovde, svi će se podeliti tu. Kad krene, mislite da se cepka opozicija, ja? To se već vidi, gotovo je. Zamislite, pa kod Dveri će biti dve poslaničke kluba, POKS i Dveri. Pa kod Boška, ne kod Boška, nego kod Jovanovića će isto biti dva poslaničke kluba. Najmanje, pa isto POKS i DSS, pa onda kod Đilasa će biti tri, a možda i četiri poslaničkog kluba. Evo, već jedan je novi napravljen, to je Svuk je izašao, i da ne nabrajam dalje. Ali to je jedno skoro 20-ak poslaničke kluba. Najmanje 15, ali mislim bliže 20%. Nemam ništa protiv, nego hoću da kažem, kad se formiraju ti poslanički klubovi, umeđu vremenu u maju se inauguriše predsednik, on neće razgovarati u starom mandatu sa šefovima poslaničkog klubova oko sastava vlade, nego u novom mandatu, znači kad mu stupi nova dužnost, a ima od dana konstituisanja skupštine do dana izbora vlade 3 meseca pravo. Prema tome, mi ćemo tek u toku leta dobiti vladu, tako da kakva će ova situacija oko svih ovih stvari koje Jakša i ja i koji smo pričali ovde, biti do tada, vidjet ćemo, znači mnogo može toga da se promeni. Znači, tako da to zaletanje sad, brzo ćemo se formira vlada, vidjet ćemo ko će šta, i ne mogu da ne prekomentarišem ovo, vi ste pomenuli ovoga Željka Mitrovića, da, tačno je, Đilas je izašao sa stavom da ili će se ponoviti izbori na 250 mesta, a oni potpisali, njihovi ljudi potpisali te zapisnike, ili će biti, ovo što ste vi rekli na početku, vanrednih izbora. A onda čitam na Twitteru, pa se tu Željko uključio, što bi rekao naš narod, majku majčinu su Đilasu njegovi. Šta to znači? Šta znači izbori ponovo? Kako? Mi ćemo sad da uzmemo vlast. Pa kako uzmeš vlast kad nisi pobedio, čoveče? Pa neko je dobio 38%, pa to su u svetu, to je u svetu moralno da ti kažeš taj će formirati vladu koji je dobio 35%, a nije 38%. Dobro, ali vidite kakva se atmosfera pravi. Ma dobro, pravi se atmosfera, pravi se atmosfera da bi se... Kada je reč o toj opoziciji koja je proevropska. Pravi se atmosfera da bi se napravile demonstracije, neke po Beogradu, ovde se pravi haos i da se pravi neki novi 5. oktober. Ja mislim da za to nema nikakvih uslova. Možda se skupe, ali da ima nekih uslova za tako nešto, Jakša, mislim da... Ja prvo mislim da opozicija je napravila jednu veliku grešku, ali dobro, nije moje da o tome pričam. Od prilike, mi smo došli, učestvovat ćemo na izborima i mi ćemo da pobedimo. I cela Twitter zajednica, čiji je uticaj u Srbiji minimalan. Ja uopšte ne znam zašto se ljudi toliko bave Twitterom, jer stvarno u zemlji Srbije je to minimalistički. Ja mislim da ćemo mi vladu dobiti poslednjeg dana kad je rok. Jer to Vučiću ide u korist. Jer on ima postojeću vladu. Ma ne samo to, nego kogod ga pritegne sada i kaže moraš da urediš ovo ili ono, on kaže ali ja nemam vladu. Moja tehnička vlada to ne može da uradi. Mislite sa zapadom? Sve jedno koga pritisne, nije bitno. Levo, desno, gore, dole, spoljni faktor, unutrašnji faktor, sve jedno. I samo se kaže, ne, ja ne mogu, sve jedno, mi smo pravna država, izvinite, imali smo demokratske izbore. Da li u vašoj državi to tako može? Putin kaže može, Amerikanci kažu ne može. Pa jeste. To je tako. E sad, on će probati taj brod da, što kažu, ljudi voze i kroz te dve stene i da vidi.
A to se sve ne odnosi i na Beograd? Ma na sve se odnosi. I na Beograd? Ma na sve se odnosi. Ima sad Beograd da se iščupaju. Da se ne žurimo polako. Znate šta, ništa neće se desiti preko noći. Sve ću da kaže, ja sam u dve ili tri prilike imao šansu da budem sa predsjednikom, ovako u četiri oka, i pitao sam ga šta će vam uopšte SPS? Koji će vam oni đavo? On je umro od smeta. Jesu, pa što ga ne bi pitalo četiri oka, mislim, u hodniku ovako. Gostovali negde, pa pre ili poslednici. I on čovjek se nasmeo, kaže, a, ma lako ću ja sa njim. Dobro, nema problema. A što ste ga to pitali uopšte? Mi interesuje. Ne, ali što? Nije, zato što ja stvarno mislim da mu SPS ne treba, bez obzira što je Zoran. Stvarno mislim da jednostavno. I drugo, kako bih vam rekao, hoću da imam politički sistem u kome znam ko je odgovoran. Znači, odgovoran je SNS, njegova vlada, i tačno znam ko je kriv, ko nije kriv. O, čim dođe koalicijona vlada, pa oni počnu da trguju između sebe, pa ja hoću ovo, ne, ne, ti ćeš meni dati ovo, od toga nema posla. Koalicijone vlade se samo prave kad je rat, kao što znate u Engleskoj, kad je velika kriza, onda se pravi vlada nacionalnog spasa. Socijalisti su meni kao, kako bih vam rekao, prilepak svake vlasti. Znači, mi smo tu, mi smo deo vlasti i mi tako preživljamo. Ja da sam Ivica Dačić, sva sreća nisam, ja bi otišao u opoziciju. Zašto? Zato što bi otišao... Zato što bi na sledećim izborima SPS imao 20%. Tačno. Tačno. Ali pitanje je ko bi ga više hteo. Ne. Jer sa 20%... Ne, nije pitanje da neko hoće, nego da mora da te uzme. Ali za to vi morate da imate političku hrabrost. Morate da budete sigurni da afere koje će vam onda vlast otvoriti, da nećete nastradati. I onda, jer pazite, biti u Srbiji opozicija je genijalno. To je, sad ću da se podsjetim na italijanske komuniste, Zoran to zna. Koji su 40 godina bili sa 40% opozicije. I nikad nisu hteli da dođu na vlast. Nisu im ni dali, jakše da budemo iskri. Izbori su, nema problema. Nisu to bili srpski komunisti ili ruski komunisti. To je bilo nešto drugo. Pa znam ih. Ali su uvijek bili u opoziciji. E, da je SPS. Jer pa se, znači šta je jako veliki problem Vučiću? Šta? I svima nama koji smo proevropski orijentisani. Što u zemlji Srbiji ne postoji leva partija proevropski orijentisan. E, to je veliki problem. Mi imamo sada SNS, desni centar, i imamo Boška Obradovića. Znači, ceo spektar, ali ka desnici, ka levici, nemamo. Čekaj, Boško, ali ne možemo da sastavimo to. SNS je za Evropsku uniju, a sve ove tri političke partije koje su ušle u parlament su protiv ulaska u Evropsku uniju. Jeste, SNS jeste za Evropsku uniju, ali dva koraka napred, pa jedan korak nazad. Jedna od stvari koja će biti, oko koje će rasprava, što bi rekli, u parlamentu biti ili uopšte u društvu, jeste to ko je za, ko je protiv ulaska Evropske unije. Mi nismo ovakav procenat do sad poslanika imali u Republičkom parlamentu koji su protiv Evropske unije. Do sada je barem dvotrećinska većina bila... Zašto ste vi? Ja sam za ulazak u i, mislim, Socijalistička partija Srbije ima, ja sam stao o tome, ali ja lično sam za ulazak u Evropsku uniju. Mislim da je to, da nama to pripada mesto i da... I da mislim da to što radi Brisel zbog svoje birokratije i ovako razlači prijem, nemoj da nam pričaju o standardima i sličnim stvarima, jer ja znam kako je Bugarska ušla preko noći, su usvojili 253 zakona na engleskom jeziku, pa su posle prevodili, nisu stigli ni da prevedu na bugarskom. I o Rumuniji i slično. Ali recite mi, u slučaju da neko želi nas da ubrzano ubaci u Evropsku uniju, a SPS gradio, a SPS u vlasti, a SPS gradio politiku na Putinu i podršci i toj vezi između Srbije i Rusije. Pa to morate da pitate rukovodstvo. Što se mene tiče, ja mislim da Srbiji pripada mesto Evropskoj uniji. Sad ste me tako, što bi rekli klinci, oduvali. Zato što verovatno se ne slažete sa tim kako je rađeno u nekom prethodnom periodu. Ne, nisam rekao da se ja ne slažem, nego samo govorim o tome da mislim da Socijalistička partija Srbije ima jasan stav da je za Evropsku uniju i u skladu sa tim treba da se ponaša. Da li se ponaša? Pa valjda se ponaša u skladu sa tim. Da li nije bitno?
Da, ali nije bitno. Odnosno, ne, ali nije. Da samo spomenemo ovu Rumuniju, Bugarsku, pošto je išao. Pazite, izvini, Jakša, da ne bi bilo, ostao sam nedorečen. Ne, malo ste stali, razmislili, kažete. Sad idemo ritem. Sad idemo korak nazad. Gledajte, ovo što smo malo pre pričali, ja se slažem, to je jedan odnos. Sudička partija Srbije je bila na vlasti kada je NATO bombardovao zemlju. I sve ono što nas asocira na to, mi smo apsolutno, što bi rekli, u toj asocijaciji protiv NATO pakta. I zato smo bili od uvek za činjenicu da Srbija ne treba da pripada ni jednoj oruženoj formaciji, ni jednom paktu. Dobro, pričamo o Evropskoj uniji, ne ona. Prema tome, zato se vraćamo na Putina i na ukrajinsku krizu. Ja se slažem da je ovo izazvana reakcija ovakve podrške Putinu više otporom i pokazivanjem da iste stvari koje se dešavale nama su u svetu ocenjivane na jedan način, a sada na drugi način. Kada je Kosovo i Srbija bombardovana i Beograd je bombardovana, a na Kosovu su bili sukobi, onda je to bilo milosrdni anđeo, onda je to bila demokratija i tako dalje. Sad kad se to dešava u Ukrajini, sad su to ratni zločini i okupacija. Naravno, ja mislim da je to agresija na susednu zemlju, da se mi potpuno razumemo, da ne bi ostao tu nedorečen. Ali taj otpor koji građani Srbije, pa i svi u Socijalističkoj partiji Srbije osjećaju prema tom dvostrukom aršimu, proizvodi činjenicu da ispada Socijalistička partija Srbije se naslonila prema Rusiji, ne prema Evropskoj uniji. A dominantno članstvo i stavovi rukovodstva su da Srbija treba da ide u Evropskoj uniji. Ali ovi 100.000 glasova su protiv. Koji su dobili? Nekoliko stvari. Razlike između Srbije, kad je reč o Evropskoj uniji, Rumunije i Bugarske, je što je u Rumuniji i Bugarskoj postao nacionalni konsensus da se uđe u Evropsku uniju. U Srbiji to jednostavno ne postoji. Stvar broj dva, ajde da raščistimo više, ta operacija se nije zvala Milosrdni anđeo i da to odjedan put da prekinemo. Oni su je tako u medijima zvali, a kako su je legendirali kao sebe. Ne, ona zvanično se tako nije zvala i svi znamo ko je izmislio ovde taj izraz i da to skinemo s dnevnog reda. Uopšte nije čudo što je Aleksandar Vučić razgovarao o Kosovu sa Putinom. Juče, čija dva ambasadora su stajali jedan pored drugog? Ste videli? Gde? Američki ambasador i ruski ambasador i položili su cveće 6. aprila. Vrlo, vrlo interesantno. Oni će uvek razgovarati. To ćemo mi ovde, jadnici, da mislimo, oni su razgovarali za vreme kubanske krize, pa je ruski ambasador ulazio na tajna vrata u Belu kuću. I s pravom je juče, jedan od vaših gostiju, ne mogu da se seti, spomenuo, i Aleksandar Vučić to zna. Pazite, on nekoga je prosvetlio, nekomu je defragmentirao glavu, jer ne može čovjek koji je bio za veliku Srbiju odjedan put da je za veliku Evropu. Ali samo glup čovjek ne menja mišljenje. I ja mu tu dajem veliki plus. Trgovina. Mi ćemo vama da damo Kosovo, vi nama dajte Donbas, Krim i ovo. Rat u Ukrajini će se završiti onda, kao što se završi u Bosni i Hercegovini, kad se mape naprave na terenu. To je jedan element, a drugi element, a druga izjava je Kozirjev, bivši ministar spoljnih poslova Rusije. To je nam došlo glave. Dobro, sve zavisi. Sve zavisi kako ko gleda. Dobro, slušam se. E pa dobro. Ja ovako. Pa, no, razumljivo. To je sasvim razumljivo, jer svi znamo da je Milošević nije morao da ide na prevremeni izbor i koga je naterao da ide na prevremeni izbor. To znam. Bar ja znam. Znate i... Ja ne znam. Da. Znaš ti, jako dobro. Evo je sad. I ovaj, trgovina. Vi nama dajte ovo, vi vama damo Kosovo, dođe Kosovo na Generalnu skupštinu Ujedinjenih nacija, kao što su bile sankcije 90-ih, ko je za, ovi dignu ruke, ko je protiv, svi gledaju plafon, ko je uzdržan, Rusi dignu dva prsta. I? E, to je, možemo mi da pričamo što god hoćemo, međunarodno pravo, ovo pravo, ono pravo. Ljudi, mi živimo u realnom svetu. Interesnom, jel? I zato, Jakša, mi ne možemo da uvedemo sankcije Rusiji. Koje?
Zato, iznećene su čusti. Jakša vam priča. Znam, Jakša, govori kraj kakav može biti da nas Rusi izdaju. Neće biti prvi put, ali sve dok ima nade, da neće to da urade, da podignu ruku za uzdržane, neko da budu protiv, mi moramo... Mislim, ako neko uradi jedan put, zašto ne bi uradili drugi put? Da li vi mislite, dakle, ako se desi da kažu imate, ne znam, Krim, šta ste vi, ste i Donbas pomenuli? Krim je završeno. Dobro, pa zato što je Krim... Gledaj, general, gledajte... Dobro, da imaju priliku da trguju sa Kosovom, Rusi, da li će raditi? Oni obećavaju da neće. A general, nemački general je pre neki dan rekao, i tu se ja slažem sa Jakšom, da dok se ne naprave nekoliko država na teritoriju Ukrajine, rat se neće završiti i Ukrajina će se podeliti na nekoliko država. I to je potpuno jasno. I meni se čini da će tako rat da se završi. A da li će Rusi na kraju da trguju sa Kosovom? Ja se nadam da ne, jer nije pitanje samo Donbasa i Luganske oblasti, nego pitanje i Krima, jer i Krim za njih jeste rešen, ali za međunarodnu zajednicu nije rešen. Ja se nadam da neće, ali znate, slažem se, u veliki rade u svom interesu, a ne u interesu nas malih. Pa da li će im to biti interes tog trenutka? Čime smo mi njih zadužili? Da oni recimo... Mi njih ničim nismo zadužili, sem da se oni za 300 miliona na međunarodno pravo. Ali zašto onda uopšte računate na to da bi oni mogli da dovedu u pitanje svoju buduću teritoriju zarad naše teritorije? Ne, neće oni da... Kako tamo? Neće oni da dozvole to da dovedu u pitanju njihovu buduću teritoriju zbog nas, nego će oni tu buduću teritoriju da uzmu, a onda će reći na isti način se ponašamo kao što se Amerikanci ponašali svo ovo vreme i u Siriji, u Libiji, i u Afganistanu. Ali to kad kažu tako, i dalje rat nije gotov. Mi pričamo o trenutku kad je rat gotov. Znači, svi su se dogovorili. Mislite da neko kaže, e, sad je sve završeno, pa rat, evo, 30 godina oni kažu da rat nije završeno u Bosni. Razdelili i ajmo da razdelimo i Kosovo i Srbiju. Ja duboko verujem da Rusi to neće uraditi. A sad, znate kako, ima pravo svako da mi izneveri. Ajmo da svodimo. I da završamo. Ajmo da razbijemo jednu po jednu iluziju koja je ovde napravljena. Znači, prvo, Ukrajina, NATO pakt opasno za Rusiju. Udaljenosti raketa u Ukrajini su, bar sam pitao vojne stručnjake, negde oko 450 do 500 kilometara, iz Baltičkih zemalja 550 kilometara. Znači, razlika je minimalna, da se razumemo. Znači, rakete kratkog dometa, srednjeg dometa ne mogu da dobace, samo ovih velikih dometa koje se nalaze u Poljskoj i u Nemačkoj. Hoće li Putin sad da napadne Poljskoj zbog toga i ovo je kako se zove. Što se tiče fašizma u Ukrajini, kad pogledate procentualno, broj, ajde da kažemo, fašista i desničara u Ukrajini, mnogo je manje nego procentualno, nećete verovati, sve ljudi izračunaju, u Francuskoj, Nemačkoj i u pojedinim drugim krajevima Evropske unije. Znači, i to smo skloni. Šta je problem, po meni? Problem je da Rusi u Ukrajini, znači Donbas i ovo dole, gde god žive, na kraju krajeva, izvinite, predsednik Ukrajine govori ruski, ne govori ukrajinski, da žive u demokratiji. E, taj virus demokratije je jako opasan za Putina, da se proširi i da uđe u Rusiju. Mislim da Jakša potcenjuje fašizam Azova. Pazite, to su privatne vojske i Azovi, taj desni sektor, to su privatne vojske sa, što bi rekli, nacističkim oznakama. Isto to imaš i u Nemačkoj, izvini. Desničare u Nemačkoj. Ali nema organizovanu bataljone. Ali Jakša nema organizovanu bataljone sa regularnim naoružanjem. Čekaj, što su bile parne, ove, što su bile, izvini, paravojne formacije koje su išle po Hrvatskoj? Pa bili desničari, ali nisu bili fašisti i nisu imali bataljone. Ovi imaju bataljone, 50.000 ljudi u Azovu samo. I privatna vojska finansira se iz privatnih fondova. Zato što je 2014. I nisu dali Rusima da govore ruski na tom prostoru. Nemojmo, ako se vratimo na tu temu, možemo da pričamo o kriniku, hoćete. Dakle, onda treba da se vratimo i na temu Srba u Hrvatskoj. Nećemo da živimo pod ustaškom vlašću. Pa slažem se, isto je to. Slažem se ja, isto pod ustaškom vlasu. Znači, Rusi imaju isti vokabular. Rusija nije tela da dozvoli da Rusi ne ostanu u Ukrajini. Znači, isti vokabular koji sada Rusi koriste,
koristila je Srbija 90. godina i Zapad kad je reč o Albaniji. Samo smo mi imali. Reč o Kosovu, izvinjam. A oni su veliki. E pa. Oni su nuklearna sila, a mi smo... Pa sad se vraćamo na onu temu i da je Josip Broz napravio atomsku bombu, šta bi bilo? Da. Samo mi recite, evo sada... Da to teže, tako da... Sad pričamo o ovoj temi. Dobro. Pomenuli ste Hrvatsku. Hoću da zaključite... Hoću da zaključite sa Bosnom. Samo još jedna stvar koja je vrlo bitna i koja će biti odlučujuća. Vest koja ovde uopšte nije objavljena, da Srbija ima nameru da kupi 12 francuskih najmodernijih vojnih aviona. Sad se me podsjetili kad ste rekli, a Hrvatska dobija polovne. Znači, mi polako, i Francuzi su gledali, molili Boga da Vučić pobedi. Pazite, znači 12 uz radare, rakete i ostalo. Jer ovim... I bespilotne letelice. Jer ovim... Evo, vidite kako zna sve. Sve zna. Sve zna. A ruskim ovim polovnim migovima ističe rok upotrebe za 5 godina. Šta nam to govori? Na kraju krajeva i Rusi, to mi je kapetan Bošković objašnjavao koji je sam u penziji i vraćamo se na Bosnu, polako ubacuje NATO standarde. Jer to su standardi za vojsku koji su se pokazali da su dobri. Eto. U dve rečenice. Recite mi, Nemci šalju svoje sada pojačane vojne akcije, ali kažu, odnosno vojna prisutnost u Bosni, tako je, u okviru KFOR-a, ali sve su to vesti koje nam nekako promiču. Možete da pročitate da u Banja Luci... Sveta tamo. Šta se dešava? Šta se dešava? Tako me je pre izbora jedna novinarka pozvala da komentarišem kao povećanje broj policijskih jedinica stranih na Kosovu. Pa ja kažem, pa šta da komentarišem? To što se mene tiče mogu 10.000 tamo, nije nikakav sporno. Tako da i to povećanje broja kvora na Kosovu ili EUFOR ili kako se zove u Bosni. Jel ta vest nešto govori ili ništa ne govori? To je psihološki odnos da se, eto, oni brinu da ne dođe do sukoba u Bosni. Do sukoba u Bosni neće doći. Ja zato mislim da Hil, ako hoće da bude iskren, on je dobro što je došao ovde jer je on učestvovao direktno u pisanju Dejtona, zna šta je izvorni Dejton, a za to se Republika Srpska zalaže. Ni za šta drugo. Za poštovanje ustava koje je osnova bio i za poštovanje izvornog Dejtona, neizmišljenog i ovog posle što je promenjeno. Prema tome, nek se šetaju po Bosni sa borbenim vozilima, troše oni tamo i to nije loše. Znači što je interesant u prilogu ove moje teze, evo da. Do sada Amerikanci i Rusi imaju ambasadore koji su ovde bili članovi kontakt grupe, koji su se tada dogovarali. Harčenko, bilo bi pošteno kad bi rekao kakav neprijatni sastanak je imao sa srpskom delegacijom u Parizu. Ali to će on možda jednog dana napisati. Dobro, Zora ne zna. Ako se na to vratimo, onda možda pitamo Ruse i što su pomagali da se Crna Gora odvoji, to je da bude nezavisna. I finansirali. I tako, mislim, ako bi se vratili malo na svoj istoriju. Ko što vidite, Zora ništa ne zna. Pojma ne, on se bavi svojim radijom i... Jeste, i čuva unuke, ali ako ga ostavimo još pola sata, saznaćemo sve. Nebo potrebe možda da bežimo ili u sklonište ili van Srbije. Ovo što ste joj da vam kaže. Znači, oni su u kontakt grupi razgovarali, njih dvojca se znaju, oni će i danas razgovarati. I možda će to biti kanal za sve moguće pregovore i dogovore. Hvala vam mnogo. Ali Zora ne pitajte sveće. Nema, kako ne. On je neobavešten. Da. Kokoštunica.